Kada govorimo o fizičkoj aktivnosti, svakako je neophodno pomenuti i tu mlađu populaciju za koju smo svi saglasni da dosta vremena provode upravo u nekom sedećem položaju pored različitih ekrana, pa čak i tokom leta kada su većinom svi na nekim odmorima, odnosno raspustima. Ovo je prilika svakako da i roditelji ih malo više poguraju napolje, sa druge strane da se možda i oni upravo u grupicama, u društvu organizuju i da se upravo pokrenu i da rade malo više upravo pre svega zbog svog zdravlja koje uvek ističemo u prvi plan. Pa tako je, koliko god mi negodovali uveče kada želimo da odmorimo ili šta, eto, na ulicama se čuje do kasnu noć graja deca. I meni je iskreno to drago, meni kao profesoru fizičkog vaspitanja, ja volim da su deca aktivna i volim, i ja zaista imam dosta razumevanja ukoliko to ne prelazi neki bezobrazluk ili oholost pojedine dece. Tad umem i da izađem i da ih oteram i sve, ali generalno podržavam tu fizičku aktivnost. Deca vidim dosta voze bicikle, igraju se napolje, igraju fudbal ovde u parku. I treba im dati puno slobodu, znači ne treba ih ograničavati tu. Sad, jeste, njima je vruće i oni, ne možemo da ih krivimo ako su u kući za to neko vreme, oni su zamenili naše knjige i lektire, naše su zamenili kompjuterima. Znači mi kada smo imali, mada verujem, imaju i oni lektire, ali ne hvataju se nešto dosta često lektira, nego u tom nekom najtoplijem delu dana oni su na kompjuteru, ali ja viđam i vidim da izlaze i da su aktivni. I opet kažem, roditelji, nemojte da ste lenji, i vama će prijatelj, izvedete dete napolje, da ga uhvatite za ruku, pustite ga, neka trči, kupite mu loptu, kupite mu balon, kupite mu bilo šta što možete malo da ga animirate. Ostalo, to je vaše dete, nije to tuđe dete, pa i da je tuđe, znači ta deca su naša budućnost, znači oni će ostati iza nas. Upravo, i to su sve aktivnosti kao što je vožnja bicikle, plivanje, sve aktivnosti koje mogu čitave porodice da rade zajedno. Apsolutno, mislim, vi sad uz plažu ili uz neki bazen uvek imate neki prostor koji ćete moći da iskoristite neki drugi način. Iako je neko neplivač, pa imate pličak, znači gde može da te pliču u vodu, gde možete vi da stojite, uzmete lopticu, da se dobacujete sa detetom u pličaku. Ako ste gojazni, pa sama voda vam omogućava bolju fizičku aktivnost bez opterećenja toliko na vaše zglobove i na vaše mišiće, bez obzira na tu vašu gojaznost. Pa onda možete možda i sledeće godine se zapitate, pa čekaj, ako sam ove godine gojazan ili šta, ajde da se malo pogledam ogledalo, da sledeće godine možda bude lakše na leto i da počnem da plivam ili nešto da radim. Ja sam, pričali smo pre nego što smo krenuli, iskreno zabrinut sad sa mora kada smo došli i video sam dosta, pre svega, mlađih ljudi i dece koja su gojazna, i iskreno to treba da nam bude svima alarm. Znači, to treba da bude ozbiljan alarm za celo društvo, ne samo za nas kao neke pedagoge ili šta, stručnjak iz oblasti fizičke kulture, ali to treba da bude opasnost i veliki alarm i uzbuna za sve nas okolo. Znači, moramo da se zapitamo na prvom mestu šta je to što serviramo naše deci, druga stvar, koliko su naša deca fizički aktivna, treća stvar, šta je to što će u njihovu glavu ući. Znači, mi ako ne stvorimo njima svijest da nije baš tek tako prihvatljivo i normalno da on ima malo veći stomačić, da je njemu guza tako malo veća i da su mu nogice malo veće i da on baš pojede 10 ćevapa, ima 7 ili 6 godina, tek tako, i da posle zalije sa pola litre Coca-Cola, pa onda mu ja baš ne dajem dobar primjer. Šta je po vama veći problem? Ta ishrana ili manjak fizičke aktivnosti? Uvek to ide jedno sa drugim, ali šta bi tu odnelo prevagu i na šta to roditelji treba da obrate pažnju? Ja ne bih dao nigde prevagu, znači jedno je apsolutno ekvivalentno drugom. Znači, ishrana jeste na prvom mestu ono što, tj. Mi smo ono što unosimo i tako ćemo se i osjećati. Možemo mi negde da nivelišemo, ja to radim na ličnom primjeru, ako nešto lošije pojedem, ja ću iznivelisati sa dodatkom fizičke aktivnosti, tj. Povećanjem fizičke aktivnosti, ali to sam ja, možda to nekome ne odgovara, možda to neko ne može. Ili isto tako, nekada pokušavam da držim duži režim ishrane koji je bolji, a ono što ste vi rekli, to mora da bude neki balans i mora da postoji taj balans i u životu generalno, znači ne samo vezano za ovaj deo, znači redovna fizička aktivnost, umerenog intenziteta i obima i pravilna ishrana, znači bogata voćem, povrćem,
mlečnim proizvodima, žitaricama i mesom. Opet podlačim, leto je, imamo toliko lep pijac, toliko lepih proizvoda, voća i povrća, svratite dva put nedeljno, kupite za celu nedelju svega, stavite crvenog, zelenog, žutog, svega, imamo znači voća, stavite to na sto, pričajte deci zašto je to dobro i servirajte im u tanjiru. I za decu takođe važna hidratacija i dosta vode, manje tih slatkih napitaka. Pa tako je, i za decu i za odrasle, znači konkretno i energetska pića i alkoholna pića, pričamo sad za odrasle, ja bih volio da to ne važi za decu, ali nažalost i deca su pomerile malo tu granicu, pogotovo sa tim energetskim pićima i gazirana i zašećerena su jako opasna jer oni pospešuju dehidraciju organizma i oni utiču i kao laksativi, znači utiču kao diuretici dosta i samim tim povećava se ta dehidracija organizma, znači povećava se mnogo više nego kada vi unosite samo vodu. Obogaćeno elektrolitima, ono što smo pričali na početku. Znači, to može biti opasno. Ako već ne možete da idete van toga, ok, ajde ovako, ako uzmem jednu goranu, imam flašicu vode, pa ću jedno po jedno, gutlje, i onda ću možda biti posle toga. Zadovoljio sam možda negde i mozak sa tim šećerima, ali malo sam dehidrirao organizam, razblažio sam to sve. Ako je to alkoholista varijanta, znači, mislim, to su samo neke trikovi za balans, ali ako bi mogli ikako da nemamo taj balans, ok, ali mislim, niko nije savršen i niko nije svetac, mali je broj ljudi koji stvarno to radi tokom čitavog svog života, pridržava se svih pravila, ali recimo taj balans je jako bitan, znači da znate te male trikove za balans, a ako već ne znate, pitajte onoga ko možda zna. Tako da, eto, ja sam tu, verujem i većina mojih kolega su tu i ukoliko imamo nekih nedoumica ili nešto, možete da nas uvek pitati. Svakako, kada već pričamo o tome koliko si ti zapravo dostupan, da kažemo Aranđelovčanima da mogu da zaprate i tvoj YouTube kanal, dosta saveta i na Instagramu daješ savete iz svakodnevnog života, nešto što bi zapravo svi trebali da primetimo sa druge strane.